ne mnogo je bolja, znaš, Ruby Crystal, Corruption i ono, jebi ga. Hoćeš da dođeš sad? Aj. Dobila šesti, on laki. Cijel level već. Lik je level veći od mene! Otvorena je panorama, koša klima, na potpusti zadnja sedište kao divljina. Lik je pol levela veći od mene! Je panorama koša klima, na potpusti zadnja sedište kao divljina. Bolike ne vidimo dima. Jebo mater, šta je s igricom? Mateja se 20 još, samo nemoj da nam se nerviraš, molim te, brate. Nemojte vi mene da nervirate, braćo. Liković već 50 eura, dva indijanca koji dolaze i ono bacaju pare na mene, smećara glupog, kog jaše smrdljivi Tentacle Smash 2. Lik se zove Tentacle Smash 2. Molim! Tentacle Smash. Napraviš ga. Znači, jebeš 3 sata. Svršiš, potrošiš svoje spermatozoide. Tvoja voljena žena ga nosi u utrobi 9 meseci. Pazite ga, hranite ga, čuvate ga, školujete ga, plaćate mu plivanje. Vodite ga u Disneyland da bi se on nazvao Tentacle Smash 2. Bože. Ne smije ovo, sigurno, samo ne smije. Brate, ovo je treći game za redu da ja nemam što da radim. Kao džangle mi obrugujete. Viš te uzo? Bramble Vest, majku ti jebem. Dakar. Au, drugari, ovo ne smije, sigurno, ne smije ovako. Ovako ne sme sigurno. Jezimo, da ga pustim da pobedi, molim vas. Pusti. Da bude nešto okej u životu sam. Samo da nešto krene po dobru u njega. Jer mi mislimo, Kalu misli da je, da nas neće. A u stvari ovog lika ništa neće, sigurno. Čim se on ovako zove. Ham da se pred... Kad vidi me, a posle bez me stidi se, da zove me kuca poruke, a džaba sve kad sam oduzet. Vidite, kad nema je bežni, pobego, sakrio se u rupu. Ham da se 5 eura, i ovaj Ham da isto svaki dan s ovima donira, jebote. Buraz, samo mute ovu četiri, rešite se komentara. Ma Buraz, ne pitaj me ništa, ono. Već je ubio, da mam. To je mene... I kill, da. Šta? Level 7 mi spamuješ. Ne, nije mogu da bude. Jebi ga još jedan game, brzi. Šta ćeš? Au, brate, ne može ovo, nikako, nikako, verujte mi, nikako, Tentacle Smash 2, Bramble Vest, prvi item, ovo neko prankuje, sigurno, Riot prankuje. Nećemo vidjeti danas gdje. Riot prankuje, brate. Riot sigurno prankuje s ovim, nemoguće, samo je nemoguće, da lik mene, znači ja sam, kunevam se bio u fazonu, uzit ću neki okej matchup, i uzao sam sebi okej matchup, ali to nije okej, dođi vamo, ne mogu ti, molim te, samo dođi da ga ubijemo, kunem ti se, ako ga ne ubijemo, stvarno ću da se ubijem, brat, znači uzao je neki izbagovani skin, Super Galaxy, Loi, Tentacle, brate, ne mogu da sad stepujem, majke mi ne mogu. Zna, pogledaj, znači, ne znam kako, ali zna. Evo ga je pilo.